Ja, Indrijane, ja imamo isto ove. Nije mi higijenski. I Janjoš. Ne, zato što nećeš, nije mi higijenski. A ja, meni one nikad se nisu sviđale. Ove? Da. Mislim, sviđa mi se nego zbog ovog ovdje puklo brzo. Imao sam ovdje, da. Tu pukne brzo, onda će da žulja. Ja imam ovakve roze, razumite, ja su izgubila. Zato što ja imam široku nogu. I onda ja sve te koje tako me jebavaju. Čukljevi. Imam ovakve roze, one baze. Ovdje su, ne znam. Ma je, desne nozi dosta izraženiji čukaj, ne znam. Mislim, nemam ja čuklje, nego kažem. Ne, ja, ali ono. Široka mi je noga i onda te što su kuzane. Me. Meni baš široka. Ovaj sastav tu hoće da žulja. Da, mene isto tu. Kad god me žulje patike, samo tu me žulje. I ovdje. Da, da. Meni čak tu i ne. Zato ove ne žuljaju, ove kao da sam u čarapama. Mene ovdje, ali ovdje.